Dobar večer svima. Evo nas u 69. izdanju emisije Podcast u ringu. Naravno, na početku zahvala našim sponzorima, našem generalnom pokrovitelju, to je Kratis d.o., naš Matija Grabar. Tu su još naši sponzori Carwash, Gorilla, Start Clean, Varaždin, Ben Hurt, trgovina suplementima. Moramo pokazati ovu lepu kanticu. Evo ga, imate svašta kod gospodina, znači potražite ga u Varaždinu, trgovina Ben Hur, trgovina suplementima, imate, evo još jedan pozvan, svašta. Tu su naši mediji, naš glavni medijski pokrovitelj, na čijem Facebook profilu nas možete gledati sad u živo, to je Varaždinski HR, Sjever HR, VŽ Aktualno i naš najslušaniji radio 952, radio Sjeverozapad. 69. gosti su nam trkači, da previše ne duljem, Marko Dugančić i Dejan Štrlek. Treba nam je doći Bojan Bračko, međutim, otkazal je ovoga, zadnji trenutak, nadamo se da je sve ok, ali Dejan i Marko su nam tu, dečki, dobro večer, dobrodošli u podcast ringu. Dobro večer, hvala. Opravdajte mi kolegu odmah. Bolestar valjda. Da. Dečki, vrlo jednostavno, opće ne bomo, tak sam i napisali v najavi, nemamo kaj filozofirati, Mont Blanc, znači najprestižnija trail utrka na svijetu. Znamo da nije dovoljno odraditi kvalifikacije, na kraju idete i u bubanj pa se radi izvlačenje, pa treba tu upasti. Znam dugi da si pokušavao jako dugo pa nije niš uspjelo, evo sad su vas izvukli. Prvo me interesira opće, kakav je bilo osjećaj kad ste saznali, idemo? Po stvari, mi smo se od početka za prvu utrku, već kad smo odlučili da idemo na Mont Blanc, za prvu utrku smo se počeli zajedno spremati, znači tih 5 godina. I sve utrke smo prošli, znači, zajedno. Znači, prošli ste olimpijski ciklus. Je, točno to. A kak je bilo, ono, prve godine kad nas nisu izvukli, to je bilo, ono, tragedija. To je tragedija, sve lađe su nam potonule, druge godine opet tak, pa onda bila korona. Da. I onda su se nanizale neke povrede, ja koljeno, njemu su pukla dva diska, zapravo izletila dva diska, jedan mu je pukl čak. I onda smo saznali da smo upali. Tako da ono, kad smo vidjeli da smo upali, nismo znali da li bi se veselili ili plakali. Da. Ali ono, krenuli smo trenirati, pa bilo je muka, bilo je i boli i svega, ali spremili smo se i završili. Dejan, dva diska, to je... Jedan disk je pukal na kraju, jer prvo je, prije par godina je bil L4, L5, to je izletilo van, onda se to nekako posložilo i trenkaš dalje i onda se na treniranju, jer smo imali pripreme za ovu godinu za proljeće za Istru, 100 milja Istre, i kako smo se krenuli pripremati, tako dođem doma, onak i osjetim stopala, trnci, ovo, ono, i neke mi nije. Znaš, ono, nisi siguran kaj, a znaš da je utrka ova za koju su nas izvukli u 8. mjesecu, rekao, Marac, ja idem na magnet, sam da vidim kaj je. I tak ideš na magnet i onda saznaš neke stvari koje možda nisi trebalo saznat, ali dobro, uglavnom. Kaj onda, kako si prilagodili si trening? Je. Prilagodili smo treninge, prvo sam odradili terapije i stezanja. Da se taj disk proba vratiti na mjesto, da ne dođe do trenutka da bi trebalo na operaciju ili tak neke, jer je to čak 6 mm bilo vani. I na kraju ovoga, kako smo se dogovorili, i fizijatar i fizioterapeut, rekli su, ajmo ovak, radi treninge na biciklu, dosta na biciklu, kardija puno, koliko god možeš da ne opterećuješ kralježnicu, i drži to da su noge u nekom ritmu i počni raditi DNS, to su ta dinamička neurostabilizacija, da se jača kičmeni stup i da probaš na taj način, i onda buš vidjel tam pred utrku da li jesi, da li nisi. Ne? Na kraju ono, bilo je savjeta da ne idem, ali ja sam rekao Marku. Znaš, ono, kad smo upali nakon toliko, Marko, idemo, ja krećem pa bumo vidjeli kaj bude. Pa dobro, ima, postoje neki limit, ne, pa ajde onda nije. Pa je, ali mislim, ja sam se fizički osjećao ok. Znaš, nije više bilo trnci i tak, doveo sam se u stanje u kojem ja mogu krenut. I to je meni bilo dovoljno da ja krenem, pa ako mi na prvoj kontrolnoj točki vidimo da nije dobro, bumo stali, to je to, ali na kraju. Kako si s biciklom to riješio, to me interesira. Koji bicikl si vozio, sobni ili? Sobni. Sobni, da. Sobni i tu sam uzeo malo bolji bicikl gdje ima ovoga različnih programa, pa ima i uspona i tak dalje, tako da sam onda... Ti se malo igral, ne? Malo sam se igral i to je kardio u stvari bilo jako puno.
i noge do granica. Znači ono kvadri i lože do granica i dosta dobrog istezanja doma. I kičma nije patila tu, ne? Kičma tu nije patila, a u stvari, mislim, ja držao sam cijelo vrijeme ravno, ne? A to je u stvari bilo di sam se držao do nekle ovoga, a da ne radim nekakve dodatne, ne znam, nemam pojma ovoga, pritisak na te kralješke, jer smo prije toga odradili tih 13 terapija istezanja i vjerojatno se disk malo ono, dobili prostora i bili vjerojatno nekak u ok poziciji i tako da smo onda u stvari s tim biciklom, ja bih rekao da je to bil jako bitan dio koji mi je u stvari napravili nekakvu pripremu, iako Marko i ja smo već ono, kako imam veli, 5-6 godina u tom trčanju, stalno su noge negdje u tom treningu. Ali velim, sad to još bi trebalo stisnuti, rekao, tu je baš ono disk. E onda smo probali na ovaj način. Znaš kaj, tu je jako, jako psiha bitna, ne? Onda glavu spremaš, da. I svaka vam čast, treba to uopće poslužiti. A je, mislim, doma sobe na biciklu se pelati. Znaš kaj, je, i to je ono kako Marko zna, ovoga, zove Marko, idemo na trening. Prvo, znam da njega boli, da nije siguran da li uopće smije na trening, onda zove mene, a ja ono, više ne znam kada mu velim, neške danas ne vrem, danas bom ovo, danas ne vrem, danas bom ovo, i na kraju ovoga doma bicikl i još sam dobil savjet plivanje, iako nisam imao vremena baš za plivanje, tako da sam to malo zapostavil, ali vjerojatno bi bilo i dobro. Bilo dodat bi, plivanje. Bilo bi, ali da plivaš, ne. Ne da, da plivaš, no. ne da se utapljaš. Da, tako da, evo. Znaš kaj, opet je bila neka nova situacija u kojoj smo imali neku novu, ono, kompletnu pripremu koju još nismo do sad iskusili. Tako da ono, sve nosi svoje i kad god Marko ili izvukli su nas u prvom mjesecu, u tom trenutku je bilo, točno znam gdje on bil, onak našli smo se, to je to, onak veseli, onako veliko jes, došlo na mail, kaj sad? Onak, idemo, kaj sad treba napraviti? Fakat moramo ići sad. Fakat moramo ići. Sad se moramo spremiti. Sad se moramo spremiti, ne? I oba dva, ja mislim da smo oba dva jako rano krenuli, onak full nadobudni. Naš adrenalin te pere i to, već su planovi bili odmah taj tjedan. Rekao, znaš kao, ima 8 mjeseci do tam, imamo velike šanse da se već ozlijedimo do tam, znaš ono. To samo ja govorim konstantno. Ali već smo mi došli. Već smo bili načeti, onak, lagano. Yeah. Lepo. Tak da. Ali na kraju krajeva mislim da je tu fakat glava. Yeah, glava najbitnija. Sigurno, 100%. Da. Ne? Da. Tak bi ja rekao. Na kraju to pokaže se tam da je to. I ja ti vjerujem da niste imali taj cilj, ne bi to prolazili, ne bi toliko trenirali. Ne, ko da, zna kaj bi bilo, možda bi čak i na operaciju išao s kičmom. Ko zna. Je, kužiš, jer to te vuklo. Sam te vuklo jer, mislim, sigurno je to. Dok si tak neki cilj postaviš, pogotovo vi koji ste to htjeli, mislim. Da, dugo vučeš pa to. Pa tu onda nema odustajanja, tak da. Tak da, to baš da. Kad te zaustave ili baš kad se zrušiš onda. Da, baš da vele. To je jedini način da staneš. Nisi zadalje. Ali na kraju bilo dobro, da. Super. Idemo sad ovoga, tam kad ste došli, znači išla je normalno, mora ići s vama ekipa, ne. Meni je to uvijek bilo prije, kad sam pratil recimo Ironman i to, onda uvijek mora neko biti pokrojen. Mislim, ti ljudi sad nadrapaju najviše, tam su suporteri, moraju paziti na tebe, ne znam. Yeah. Tak ste i vi morali najti nekoga, a ne može iti sigurno, ne znam. Ne vrem iti recimo ja, koji jesam bil sportaš i prošao sam možda te neke faze teške, ali nisam se bavio tim sportom, nisam okusil kako je to trčati. Znači mora biti sigurno neko s vama ko kuži to je, tak? Ili ste tak prijatelje samo uzeli? Pa ne, ja sam uzel ženu zato jer ona i trči. Ona je na svim utrkama s menom i trči i zna kak se osjećam u tim momentima. Kad te grdo, drugi suporter mi je bil Nino Vinković koji je završil UTMB, isto kak i Dejanu je bila Jelena Sekelj i Oskar Mažgon koji su isto završili, tako da to je ovak jedan veliki plus kad dođeš na tu okrepu, kad ti ekipa može reći kaj te čeka dalje i kak se postaviti, jer svaki put kad dođeš, zna se desiti da dođeš na utrku i dosta ti svega. I onda i oni znaju. Na početku? Ne, pred kraj. No. Jer smo imali, na primjer, nismo imali suporte na svim okrepama. Da. Nek smo imali na 4 okrepe, uglavnom to je bila na 30. kilometru i već je, druga je bila na 124. i zadnje 3. Da. Da, da. Dakle, njih nismo vidjeli onak podosta dugo. Dost dugo ih ne vidiš. I onda kad ih vidiš si već onak lagano da. Izgubljen i onda te oni u stvari dignu. Pa ovo kako veliš, ovoga vjerojatno
mislim, svaki, ja bih rekao, ovoga profesionalni sportaš, ili ko se bar dotaknu profesionalnog sporta, ja bih rekao da može do jedne granice kužiti u kojem si mentalnom stanju, ja bih to sigurno rekao. Znači, ono kako veliš, ono, sigurno bi ti tam mogel biti suporter bez problema, kužil bi o čem se radi, ali opet još nijansa bolje je da imaš nekoga koji je baš točno to prošao, jer onda točno zna u kojem trenutku si kaj, jer je prolazil točno iste faze. Iako vedem, svi profesionalni sportaši su prošli teške situacije, ali opet ovaj dio bi ja rekao da su oni prošli, točno znaju u tom trenutku, zna da ti je u glavi, i ako te pogleda, ako vidi, da, možeš se dići, možeš noge pomaknuti, možeš ovo, možeš ono, oni budu vjerojatno ono, vidli da si ok, ali da je glava vjerojatno pala. I onda budu ti morali neke malo pomoći psihološki da to ide dalje. Ne? Tako da, taj dio kako veliš da... Ali ne trebaš misliti kad dođeš na okrepu, oni već sami znaju da ti treba točiti vodu, da ti treba složiti ovo, da ti treba složiti ono. Ti. I na kraju krajeva pitaju te kada ćeš na sljedeći okrepi. Da. To je meni bilo onak plus. Da, sjećam se na prva okrepa i veli Jelica... Ovoga, ništa. Vidimo se za 50 km. Ja onak, za koliko? Ili ona za 50 km? Ja sam mislim, sad mi nemoj tako govoriti. Znaš, ono, bolje da ne razmišljam koliko ima. Znaš, maraton jer, još nekaj. Ja si sam složim ovoga etape, znaš, od kontrolke do kontrolke. Ne? Svaki 15-20 km još sam to moram odraditi, sam to. Jer lakše, lakše je. Tako se stvari slaže glava. Je lakše je glavi. Da složiš. Ali onda dok mi je rekla, smislu, ha niš, vidimo se kad se vidi. Tako da, ali oni su ono, bitno je da imaš tu nekakvu atmosferu koju ti oni naprave. Da te podigne, da ne, jer recimo baš druga noć, dođeš iz noći, zmrzneš se, dođeš tam, već tebi u noći u glavi ide, ja ovo, mislim, počne ti ono, još imam 50, još imam 100 km, ovo ne bi išlo, ovo ne mogu, dok dođeš tam, dok vidiš ekipu, dok su pozitivni, dok ti pripreme sve, već ti voda nova čeka, kaj ti treba, hoćeš ovo, hoćeš ono, juhat je tu, ovo ti je, rekao si kolu, kola ti je hladna tu. Ti onak, više, tvoj mozak je već zaokupljen sa informacijama, tolkima, ideš dalje. I to je to. Tako da ti ljudi su jako bitni. Jako su bitni, da. Je. Da. Znaš i sam ono, kaj značiš dok si pored, ono, kad neko dođe, kad mu daš kompletan novi ono, motiv je. Za kompletnu novu rundu. A čim vidiš poznatu facu, to je već... A i koje te znaju, znaš, jako je to bitno dok te zna čovjek. Ne, mislim, to... Zna tvoj... Recimo, Jelica i Oskar su bili s menom na jednoj takvoj utrci prije. I onda smo skužili da smo se poklopili. Tako da ti je, opet smo išli ponoviti istu priču, tako da je bilo isto. Ti čim si budan dve noći, to je već se dešavaju neki filmovi u glavi kad ti se inače ne dešavaju. Viš, meni primjer, sad ja nisam bil, borci su mi bili na svjetskom, ja nisam mogao ići, nisam bil s njima. Ali onda su jedan druga vodili izvana, znaš. Izvana se, mu je ovaj, se deral, govorilo mu je kaj nek radi i sve je bilo super, ne? I malo me Manuelo se poklopilo da je on išao u ring, a ovi su imali svoje mečeve, morali su se pripremati. Njega ko je malo voditi, on je bil ful zgubljen. Nije me imal ko voditi, ne? Mislim, govorilo mu je unutra taj ko je trener, izbornik, ali ti ne poznaš njega, ti to ne znaš kaj točno, on može kužiš, da li on može lijevu nogu, da li ne bre, To je to kaj jako po meni bitno, da te ljudi poznaju. To je onaj dio koji u stvari ne breš pripremiti fizički prije, a taj dio je u stvari jako bitan. Ne? Tako da ne treba ga zanemarivati, ne treba forsirati sve, jer svaka ta utrka od 100 milja ima raznih ovoga dijelova na koji način se moraš pripremiti. Znači fizički je apsolutno jedan dio da budeš spreman. Ja bih rekao, hrpa toga u glavi i nakon toga su suporteri koji te onda mentalno dižu. I ja bih rekao, od početka priprema treba to imati u glavi. Jer znaš kaj, on se sam pripremao većinu vremena. Ja sam se sam pripremao većinu vremena koliko god smo mogli s obzirom na ozljede. I tebi u glavi propuštaš tu informaciju da budeš tam se moral i s njima dobro kužiti. Propuštamo neke stvari koje znamo da si trebamo s njima dogovoriti kaj bi ti gdje trebalo. To propuštaš i samo razmišljaš, moram se fizički, joj, mislim da još nisam, još bi trebalo bolji tempo ovo. A možda u tom trenutku treba, spusti se. U glavi nikad nisi spreman do kraja. Kužiš, spusti se, to nije sad toliko bitan, možda mi je bitnije da se malo odmorim, možda mi je bitno da malo glavu posložim, idemo opet. Kužiš, takve neke stvari, ja bih rekao, su bitnije. Kad si u nekom tom režimu treninga, onda
već dva dana nek ne napravim trening, to je već ono... Bojiš se da nije dosta. To što znam kako se osjećate, sjećaš da sam ti govoril, odmori se rađe, bolje bi ti koristilo odmor, a ne brš se, znam ja po sebi, ne brš se, kako se odmora. Mislim, ja sad ne takmičim se, a svaki dan treniram, uopće ne treba. Onak si mislim na kraju tjedna, koji si ti budala, kada svaki dan treniraš. Ja znam da sam trening određival, doslovno, jutro sam se probudil, doručak, ibuprofen, na trčanje, završio trening, ibuprofen, da mogu funkcionirati do kraja dana. Jer mene je znalo sve bolica pred kraj. Da. Pa još si zalazili k meni na boks i još si govorio, ona si posle govorio, pa nije mi niš bilo, ne? Ali kad sam spil tablete prvo. Tako je meni rekli, Štrla, moraš ovo probati. U srijedu dođi jedan trening, sam da vidiš, sa gmaras bum probao i fakat sam si u glavi onak, mora mi to iti probati, jer fali mi treninga, vidim da nem stigel. Znaš, i onda ovoga, kak sam vidjel da je i kičma problem, rekao, znaš, kaj, pusti sad sve, nek se prvo kičma oporavi. To, i ja sam sebi u glavi držal dost dugo vremena, idem na izlet, kak bu, sam da kičma bu bolje, ne, i tak je nekak na kraju. Pa čuješ, još ta sreda, to bi još prošlo, još je to malo, znaš, radiš neke vježbe snage, ali ne dolazim na boks. Znam. Kužiš, ali tlavi. Znam. Pa kao dolaziš na boks, nemoj dolaziti. Noga me ubijala. Znaš, kaj, dugo nije batine, bile re. Dečki, idemo se odmoriti jednu minutu pa se vidimo u druge runde. Kratis DOO. Donosimo vam cjelovita ICT rješenja uz elitnu stručnu podršku. A danas, kroz promociju sporta i zdravlje u vaše domove. Saznajte više na www.kratis.hr i čuvajte vaše zdravlje. Fight Club Kovačić. Sportski klub u gradu Varaždinu koji okuplja djecu od 3 godine u sportskoj igraonici, kadete, juniore i seniorsku rekreaciju. Na raspolaganju su dvorane za borilački trening, za funkcionalni trening i teretana. Posebna pažnja posvećuje se radu sa djecom kroz sportsku igraonicu. Od grupa tu su sportska igraonica, mame i bebe, karate, total body, MMA, savate, kickboxing, muay thai i boks. Fight Club Kovačić. Evo nas druge runde. Dugi, pratio sam na onoj aplikaciji Bobo Rajčević. Bobo, vidimo se sutra na nogometu. Bobo mi je poslala aplikaciju pa sam se ja to skinuo pa sam te pratil. Čuješ, sve živce si mi spil, nisam te mogao naći. Ono, piše, nema ga, pa kada nema, ne? I onda sam nazival Bobija, pa di je Dugi? Ženi sam ti slal poruke, di je Dugi, ne? I onda mi je Bobo objasnila, gled, tu gore ti piše kad bude viđeni. Znači, ja to uopće nisam vraćao pažnju, ne? Onda si mogu si misliti kako ti je bilo tam, ne sam tebi, neki tvojima sporterima, ne? Dok, ono, nema te, ne? Di si sad? Kaj je bilo? Da li je odustal, ne? Pa ne, na početku išlo sve po planu, kod mene bar. Baš ono, čak sam dolazio na te okrepe i prije zacrtanog vremena, tako da je to bilo sve okej. Okay. Ali onda, kako sam imao to i kad sam dolazio k tebi, problem s nogom, desila mi se opet ta povreda, počelo me boli, tako da sam sve usporil dosta. I to je taj dio gdje me nisi mogao najti, gdje sam stajal jedno vreme na mjestu, to sam bil v Trientu u Švicarskoj na 140. I tu je bilo lila, da li mu nastavio ili nema nastavio, pro meni je bilo u glavi, ja sam bil 100% siguran da ja nastavljam, ali ljudi iz organizacije nisu baš to, tak se slagali s tim. Ali, hajde, hvala Bogu, uspio sam nekak doslovno zavisati. Tam su doktori te štopali, tam imali? Da, imaš nas, više manje na svim okripama imaš medicinsku pomoć. A ja kak nisam mogao hodati, ja sam završio dole kod njih. No. I doslovno nisam mogao nogu dići, stavili su me na stol, nisam mogao nogu dići, odmah mi je rekao čovjek da je gotovo sa zmenom, da ne nastavljam dalje. Pa je bilo žicanja, moljenja, svega i nekak sam uspio nagovoriti da me puste da jednom vuru odspavam i da vidim kakvu situacija pa da onda nastavim. Dobro. I oba dva doktora koja su bila kod mene su se tak složila, a to ti je bila prostorija jedna gdje su s lijeve desne bile strane stolovi, brdo doktora i krpali su sve žive koji su dolazili. I kak smo mi rekli da za vuru vremena budu mene zbudili, mene žena zbudila za manje od 10 minut, primila pod ruku, nekak me digla. Čekaj, stvarno si zaspal? Pa mogu si zaspati?
Pa ja kak sam se legal, odmah. Ja sam odmah. To je trebalo možda 10 minuta, ona meni reka 10 minuta. Zdigla me pod ruku i nekak smo uspjeli zbrisati. Jer inače odmah te čim vide da nisi baš svoj... Znači u biti imao si sreće da je ona bila tamo? Pa imao sam sreće da ona me tam pričekala. U stvari pričekal me Oskar, njegov suporter i odmah je javil moje ženi da sam ja u medical. Tako da došla po mene, odmah je javila kad smo izašli van drugom mojem suporteru Niniju da izlazim van, da mi spremi stvari, stali mi je stvari sve u ruksak i zbrisan sam gore. I onda je onak, dosta sporije išlo dalje. Ali je dobro završilo. Pa znam da smo čekali, ne. Gdje je Bubo smo bili na liniji, je to... jer je bil neki limit. Koliko je limit bil? 400? Ma došao sve, na kraju sam došao sve na minutu. Da. Ali doslovno ono, na 150 km su me svi prolazili. Tu sam već lud, svako malo to ti uske stazice, svi ti govore makni se. Nervoza, ja uleću nogu. I onda mi je znam da sam prvi put da sam pukal na utreci na 150 km kad me prošla gospođa jedna Japanka. Ono da je u gradu vidim bio primio pod ruku, rekli bi gospođo, ojte da vam pomognem prek ceste, imala sigurno 80 godina. Ali stvarno smo bili brdo starih ljudi. Ovo je bila gospođa stara, ona me prešla i tu mi ono, tu sam sve svece skinul. Da. I lud sam bil, ali... Čekaj, di smo se mi sreli? U Trijentu kad sam se ja spuštao. U Trijentu kad smo se ti se spuštao. Ti si nastavio. A kak smo krenuli, svaki ono, imamo i dogovor na utrci, svaki ide svojim tempom. Kak god bude, jer da se ne čekamo bez veze, ako slučajno ne znam, nekome se dogodi ozljeda, drugi zbog njega ne bude završio. Tako da, to je pod broj 1, pod broj 2, ta utrka ti ima limite kroz cijelu utrku. Znači nije ono da ti na kraju limit moraš doći za toliko, nego ti svaki... Pa si moraš tempirati? Je. Svaki 15-20 km ti je time limit u kojem ti moraš doći do te kontrolke. Mm-hmm. A stvar je tome u stvari da smo si oba dva s tim da velim. Ja sam krenuo da vidim uopće kak bude. Kad je išlo ok, onda sam se sa Jelenom dogovoril da si bar 2 sata napravim razmak između do kad dođem do ovoga, da imam bar 2 sata ispred toga time limit, da mogu tam pojesti, popiti, tipa 15-20 minuta i krenuti dalje i da si opet nadogradim pol sata, da uvijek dođem nekih 2 sata prije, da imamo neku zihericu za bilo kada se dogodi. I tak je bilo. I velim, ako slučajno ne dođeš i medical ti veli nisi mi baš za dalje, ne izgledaš mi dobro, onda ti oni određuju dalje da li buš išao ili ne. Opet, mene su žuljevi ulovili isto jako, jako grdo i to negdje oko 90 km. Baš odvojila mi se koža na tabanima i napred i svašta. Baš ono, ja dođem u medical, ja vidim kako bi mi to trebalo pogledat, malo ova pogleda. Tako se ulovila za glavu, zvala je doktora, doktor je došao. Tako je pogledala, neke injekcije su mi dali, nemam pojma svašta, dezinficijens, ovo ono, zabandažirali. I dok su zabandažirali, ja stanem, ono, super, ono, to je sve stvrnuto, beba, idem dalje. I to je bilo, da, meni isto rekla, kao, možeš 5 minuta spavati dok ti ja to zabandažiram. Ja sam rekla, znaš kaj, ako zaspim sad, gotova je priča, tako da nema spavanja. Jer fakat je, u medical centru su ti kaloriferi, grije se, unutra ti 30 stupnjeva, a vani ti je možda 2 stupnja. I ti dođeš onak vani, spreman si već, i u glavi si spreman da ideš dalje po toj temperaturi, ovo te zagrije 5 minut, ti ideš van, ovak se treseš. Znači ono, nisi više u glavi spreman za dalje, te neke stvari te fakat mogu jako onak demotivirat. I onda sam rekao da nema nikakvog spavanja, zabandažirala mi je noge i krenem dalje. I onda sam, onda smo bili rekli ovoga, ti si rekao ti odi, ja bi još malo ostal. I ja odem i prvi kamen, mrak je bil, ne znam, uopće nemam pojma, tehnički teren zahtjevan bil i lupim s tom nogom i tak se cijela bandaža pomakne. E, znači, ono, baš ono kako sam rekao, cijeli svet se srušil, znači u glavi sam bil gotov, ja sam mislil sad da se vrnem sad natrag, bliže mi je natrag nego da idem napred. Ja sam mislim sljedećih 20 km opet moram se s tim boriti i ništa, rekao sad se ne vraćam natrag jer bom zgubil vreme, idem napred i tak kreneš napred, prođe opet nekih 20 minuta. I nakon 20 minuta opet u glavi si složen, bolilo bu. I moraš znati da bu bolilo i ideš dalje. Pa velim baš da mi se čini da je tu glava jako bila. To kad je adrenalin. Tu ta kondicijska priprema, možda neki 40%, mislim moraš biti top spreman. Ali, znaš, da je glava jako bitna. Da. Ja sam na kraju se ispostavila sam rupturu i fleksora kuka i lista. Meni je list bilo ono, kelubenica i plavo i ovo, nisam mogao nogu dizati. Ali ja tu bol na kraju krajeva uopće nisam tako ni osjećao. Ja nisam mogao nogu pomaknuti, ali da meni je to tako neke strašno bolno, neke je. Tek kad sam došao u cilj, kad mi se sve sleglo, da. Ja se više nisam mogao pomaknuti.
Da. Meni to bi onda me počelo ubijati. Ja tu noć nisam spavao, to mi treća noć bila. Nisam dečki, mogao... interesira me ovog, spominjate da je mala temperatura bila to. Znala si mi ti prije rekao da je velika ova razlika, da je negdje toplo, da je negdje zima. Kako je to bilo? Pa bilo je, koliko nam je bilo gore? Najviša točka nam je bila 2800, je. 2600 neke. I tu je bilo katastrofa, znam da je puhalo. I zima je bila. Bilo je zima, ali opet nije bilo tak zima. Nije bilo tak zima jer smo hodali i trčali koliko smo god mogli. Je. A ti si se krećeš dobro, onda je okej. Ako se krećeš dobro, ali ja mislim da je bilo oko 2-3 stupnja da je bilo gore, tak neke bilo u noći. Ali ti kad imaš jaknu, kad si nekom movingu, nit ne osjetiš. Velim, to je najgore kad ti doješ na okrepu, kad se staneš, malo se sedneš i onda krenuti. Je, tak da... Zato je najbolje ono uopće... Ja sam znal uzeti... Da. Ono, jesti si, piti i nastavio sam hodat. Uopće nisam htio sesti se, nego samo šetnja i u prolazu sam nekako to pojeli popolno. Da, da. Što kraće, mislim, dok god imaš energije, dok si god u nekom tempu, što brže obavite kontrolke i ići dalje. Jer znaš da te nakon 100 km čekaju nekakve situacije, pa onda bolje što prije proći do tam, pa... Znaš kaj me zanima, imali ste vure sigurno, kaj ne? Je. Kaj su vure pokazivale? Ja sam si složil onaj mod da mi uspije baterija zdržati celu utrku i ono kaj mi nije bilo, isto, složio sam si... Isto stvar smo složili, da, krivo smo se namestili... Na startu sam si išao to namestiti i kako sam si namestil, tak mi nije pisalo, na glavnom ekranu mi nije pisalo koliko ima uspona i koliko ima spusta. I taj dio malo me smetalo, ali kasnije sam ga probavil u glavi, pisalo mi je kilometraža, pisao mi je puls, a sve ostalo sam si gledao na kartici. Znači, znao sam di mi je koja kontrolka, imao sam malu karticu, pogledao sam si di sam, i onda sam znao kaj me čeka ispred. I onda sam sa strane ti piše visinska razlika i onda si pogledam uspon, aha, imam još Ivančicu i pol, ne, karikiram. Imam Ivančicu i pol i 20 km, okej, okay, to je to. I onda si gruntam, idem po cesti na Ivančici, to mi je 8,5, dok se vraća dole 8,5. I tak se u glavi slažem, a ono u Francuskoj ili si u Italiji, ali na taj način, ili Drava, znaš ono, znam da koliko mi je hidroelektrane i natrag, da. To je to. Znači to moram zbaviti, okej, okay, idem tak. To kaj je bilo s pulsom, kak je tu puls išao, kak vam je išao? Pa ja sam, koliko sam gledao posle, no? Nisam uopće obraćao pažnju na taj puls, jer mi nije nigde bilo prestrašno, da je baš bilo tak. Bilo mi 180 neke... Pitaš puls ili spust? Puls. Ono, prvi uspon mi je bilo najgore, to je kad sam si gledal na grafu posle. Koliko je bilo najviše, to me zanima. No, mislim da si imam 189, tako ne. Ja sam imam 184, mislim. Nekaj. Ali to mi je bilo, tek smo krenuli, adrenalin. Prvi spust i to znam da mi srce ovak nabijalo i da sam bilo van sebe. I slabo mi je bilo i svašta. Da. Ali posle je bilo 10 put gori spusteva i puno težih terena, ali jednostavno je išlo. Tak, da, apropo prvog uspona i tog malo bržega, kak krene start? Na startu ti je ono dve neke tisuće ljudi, a to je krcati trg. E sad, samo ovisi koliko buš rano došao na taj trg, di budeš se pozicionirao da što prije kreneš, jer moguće da budeš 100-200 metri od starta, a start krene, a ti dok doješ do njega prešlo par minuta. Gledao sam taj start, ne buživo sam. Traje jedno vreme, da. Da, i uglavnom, ja sam si još sok uzel, ne, još pije uckam sok, i već to trgovano, tam smo već jednu vuru, ne. Ja moram na WC, a ako se mrdneš gotove, ne dolaziš više na tu poziciju, nema šanse. I ja velim Maracu, znaš kaj, a niš, sad kad krenemo, kad krene znojenje, to bi valjda onda to, ne. Tak je bilo i ja, mi kad smo ispod startne linije prošli, 2 minute su prošle već. I to onako ja gledam, a v glavi si zbrajam koji tempo moram imati da stignem do prve kontrolke na vreme. Jer prve tri kontrolke su ti prilično stisnute i moraš ih... Tu je selekcija neka. Tu ti je selekcija. Do 50 km moraš odraditi dosta moraš brzo. Moraš baš trčati i stisati. Da. I Marac u uspon prvi krene i vidim ga da grabi, da je to, jer on na usponima je puno brži. I vidim ga da grabi, ja sam rekao gazi koliko ide. I ja sam mišljao koliko sam mogao, ali tu prvo kako smo mi nakon starta prošli na ravnici 8 km, dosta ljudi, tako su mene na usponu prošli dosta ljudi. I onda na spustu sam ih probal nadoknaditi. Kaj je bilo s pišanjem? Nisi išao pišati? Ne. Pa kad znoj krene van, onda ti je to... Ali to ti je... Znači to... ja mislim da sam na 171 km pišao dva puta ukupno. 45 sati. Da. Jer toliko se znojiš celo vreme i koliko god te kuće ne ide unutra, toliko ide van. Drugi dan ti je bilo 30 stupnjeva i tu nas je sunce spržilo.
I ti da, isto dugo bila suncu i tu je dehidracija bila, tu je dehidracija ja bila žešća. Ja sam pil, ba, a, ja znači bilo je 30 puno. Pa je bilo 2 stupnja, ne? Da. Noći je bilo katastrofa zima, mislim katastrofa, bilo je oko 2-3 stupnja, uh-huh. Prek dana je bilo 30. I taj zadnji uspon je baš bilo na suncu, to je pržilo nemoguće. Baš prživo. A to kako on veli, ja sam cijelo vrijeme puno sam pil i puno sam pišao, uh-huh. I sve živo. A to on je, ideš pišati crveno. Znači, ja sam ono... svaki put bio dehidrirani. Da. Ja sam baš naleval, tankal sam se, ali... E, zanima me oko staze, ne? Imaš te stanice, gdje normalno su ljudi. Da li je bilo ljudi još ovak? Svako selo navija. Gdje god prolaziš, to su bakice, klinci, apsolutno svi. Auti stoje, svi navijaju. Gdje god prolaziš, to je baš... Znači, prolazili ste kroz naseljena mjesta ili? Da. Znači, kak ti je 10.000 visinske razlike, znači sigurno boš 10.000 metri napravil uspona, tako da ti 10.000 metri budeš napravil kroz nenaseljena mjesta, penješ se po planinama i tam si praktički sam. Ne? Naravno, trkači su na stazi, ali nakon svakog uspona ide spust i kad se spuštaš u neku kontrolku, onda je tam ili grad ili selo i uvijek neko navija i uvijek ima onda tam ljudi. Tako da, opet to te malo razveseli, malo digne. S tim da velim, ima dosta kontrolki gdje onda nemaš svoje suportere i sam si na sebi. Znači onda posloži si sam priču kaj ti treba, kaj ti ne treba, analizi svoje izotonike. Ali imaš sve tam, ne? Imaš sve kaj ti treba. Tako da, fakat ono, svega se najde tam. Ali velim, tih 10.000 visinski na kraju treba napraviti i dobar dio ti prolaziš gdje si sam, znaš. I noći, ono dok si solo, ono, gruntaš u glavi, svašta prolazi. I ono, čak halucinacije drugu noć, to je poseban dio priče. Di vidiš svašta u šumi, čuješ svašta. Ja sam čuli iza ekipu da Marac je da je iza mene, da priča s Rosanom. A znam da nisu, znam da su Francuzi iza mene, a čuo sam njih da pričaju. Mozak ti projicira neke stvari koje nikada onda nisi doživjel. Vidiš lisicu, znaš, mislim, možda je, ali dok doješ bliže vidiš da je panj. Tak neke stvari. Vidiš da je vuk. Ali fenomenalno ovoga, te neke stvari doživjeti. Nakon, jer skupa se sve skupa dok pogledaš, ti si neki 60 sati budan. Jer si se probudil ujutro, utrka ti počne v 6. Dan, noć i to je baš dugo si budan i nakon toga svašta u glavu dođe. Je. Interesantno mi je ovoga... Vi ste rekreativci, imate svoj posao, nije vam niko, odnosno niste profići, nije vam niko platili za to, nek ste sami platili. E. Međutim, pripreme za to i sve ste to prošli kao profesionalci. Mislim, moraš trenirati svaki dan, moraš imati nekoga da ti pomaže, dugi ti si imao trenera, je tak, koji ti... Dva. Koji ti je, dobro, ima si trenera koji ti je objašnjavao trčanje, ne, ja sam ti rekao da to... Moraš nekoga naći profesionalca, mislim, po meni je to definitivno, ne. Razlika je da li trener trenira mali nogomet ili veliki, to je nebo i zemlja, a kamoli neke takve stvari. Mislim da ti trener atletike bi teško pomogao, nek baš treba biti stručnjak za to. Da, i to... Je tak, sigurno se slažeš s mene, ne? To ću reći baš... Ali čekaj, samo da vas pitam ovoga, stvarno ste trenirali jako ovoga... Međutim, tu su, s vama su nastupali i profesionalci, koji su tu utrku, koju sam ja gledal na početku, znači gledal sam početak utrke, gdje sam ja očekival da bude to krenulo svi. Kak ja krenem jutro dok idem trčat, ne, normalno, trčim, ne znam, 7 minut po kilometru, jedva da idem. Ne? Mislim, ovi su krenuli jako. Znači, kad je bil početak utrke, to je bil onak. Mm-hmm. Dečki su se zaleteli. Koliko je najbrži došao? 19.40. 19.46, ja mislim. Ali to u stvari Mont Blanc je svjetsko prvenstvo. Tu dođu svi. I to je, mislim, jedno natjecanje gdje mogu doći i rekreativci i čista elita. Elita je pozvana, njih 200 je pozvano koji dolaze obavezno na utrku, oni imaju pozivnicu, a svi ostali idemo na lutriju i izvlačuju nas. Da, oni naravno... Da li budemo upali, nemo upali. Tako da to ima... priliku trčati fakat s onom ekipom kaj pratiš. Ali mene sad interesira kak taj dečko onda mora trenirati. Mislim, kak je to posloženo sve. Jer znaš i sam, baviš se rekreativno, odlaziš na boks, kickboks. Znaš i sam,
je razlika između rekreativca i natjecatelja, ne, je, ali nije baš tak velika, ne. Znači, ako malo stisneš, jako možeš biti blizu, možeš biti blizu nekom ok borcu. Ali tu je jako velika razlika. Mm. Po prvo, dok vidimo njih, mi smo malo preteški. Malo viši i malo teži. A to je ekipa koja je rođena jednostavno u planinama. I kapaciteti. Znam da si mi jedan rekao, pardon, znam da si mi jedan rekao da trče niz brdo, da to ne baš ti pratiti kako ne, mi trče, ne. To između kamena i to, ne? Pa ja sam taj drugi dan išao, zapravo kad sam završio za utrku, sam išao gledati sve te dijelove gdje su trčali. Mm-hmm. I ja, na primjer, taj zadnji uspon koji je bil stvarno strmi, mm-hmm. taj Lateta, već kako se još zvalo, mm-hmm. koji je stvarno strmi bil, ja pogledam njega, frajer na 160 km trči gore u brdo. Ja sam baš gledal, da, uspon koji to... su radili. Znači ti vidiš da je taj isti tempo, recimo i oni koji ne trče neke uspone, ako je blagi uspon, oni ga trče, mm-hmm. ako je stvarno ono baš zagrabiti sa štapovima, ali oni prvi kilometar i 170 km grabe istim tempom sa štapovima, kaj je ona gotovo nemoguće nam za objasniti. I taj kapacitet pluća i ja ne, to je stvarno neobjašnjivo. Ja sam gledal i Pau Capela sam pratil, on je isto jedan od boljih svjetskih trailera. On je, mislim, on dok ima trail trening, znači 20-30 km, dok je neki uspon, mislim prosječna brzina da ne velim, ali dok je ravnica, on trči 3.40. po kilometru, ali govorimo da je prije toga napravil uspon, pa spust, pa uspon, pa spust i opet ima 3.40 na nekakvom ono, znači, relativno ravnome. Onak, to je ozbiljna priča. Da ne velim da su svi oni od sponzora, naravno žive od toga. Sve to štima. Ali to su brutalni kapaciteti, ne znam ono. Gledali, sve to štima, ne? I dosta vrhunskih sportaša imaju sve, ne? Sve mi je osigurano. Međutim, ovo mi se čini van svake logike, stvarno bih htjel izgledaj meni to tak, ali... Ne probati, nek vidjeti te jedne pripreme tog trkača, jer to mi ne bih si to uopće zamisliti. Dosta njih... Kako izgledaju? Rekla si da su lakši, fizički, okay. Da. Znači, body fat je tu jako niski. Jako niski, kvadri, lože, listovi su brutalno. U odnosu na, dok pogledaš konstituciju, tjelesno je ovo... Kvadriceps mu je jači nek tijelo, ne? Da, puno, znači ono, dok pogledaš proporcionalno su tu, ne znam koliko je put, veći, jači od kompletno gornjeg dijela, uh-huh. to su suhi gore, uh-huh. a ovo ti je dole baš čisti mišić, ono. I body fat jako niski, znači to je jako bitno, da imaš što manju kilažu, znači da koljena što manje pate, zglobovi što manje pate. I to je to, i s tim da oni apsolutno kombiniraju teretanu. Znači to je bitno. Snažni su, ne? Da, traka, bicikl, isto. I prehrana, naravno, statične, sve. Statične, prehrana, znači, fakat. I puno treninga, naravno, ne. Ja, na primjer, kad sam se spremal, meni je trening vodil Pavle Kruljac, dečko koji je naš najbolji trkač. I on mi je napisal program za svaki tjedan kaj trebam raditi. Uh-huh. I onda si ti baš pričala za trening od tog Pau Capela, uh-huh. gdje ti možeš njegov trening kupiti, da ti on pošalje. Složili online. I to je sve više manje, sve ti to više manje isto. Je. Samo kaj, okay, ja se, taj neki trening ranim v tom tempu, on bugaral puno brže, tako da. Radi se oni su... na puls se radi, ne? Da. To je u stvari, dok sam ja počeo se spremati, meni je to bilo čudno kad mi je Pavle poslao trening, šest put jedno sam imao trening, 4 puta sloboda. Mm. Još je velim ženi, on se neke tu zeznost, uopće zna kam idem, ja vidim Mont Blanc, evo, a on meni pošalje atletsku stazu. Da. Tako da sam poslije tek vidio koliko ta atletska staza da, to je Marko Beni jako puno znači. Ako ju znaš raditi. Ako ju znam raditi. A sam imao baš svaki trening vođen. Na početku je bilo katastrofa, na kraju mogu reći da sam se možda čak malo i zaljubil u atletsku, ali ne ponavljam. Ta progresija u stvari do napred, do u stvari... Mora biti mišoviti trening i ne samo brda. Ne samo brda i fakat dodava teretanu, jer recimo prije nek smo upali u to za vrijeme korone, ja sam krenuo u teretanu i s Vilimom Puclinom, on se bavi bodybuildingom, ali generalno on i ja smo skupa trenirali i on mi je bil trener, ali za cijelo tijelo, ne? Jer sam htjel onak, ajmo malo još mišićnu masu napraviti na cijelom tijelu, ali smo jako puno, znaš, on je jedan od onih, nema šanse da skipaš leg day, ne? Znači ono, uvijek je, noge smo radili svaki tjedan i ja bih rekao da smo i tu dodali dobro mišićnu masu, ojačali koljena i sve je to nekako bilo u pripremi dok se nije dogodilo sa kralježnicom.
Ali onda kad sam skužio, kad sam krenuo si na biciklu treningi raditi, sam skužio da je negdje tijelo to sve zapamtilo, jer vrlo brzo su mišići se mogli vratiti i krenuli. I sad, evo recimo, 100 milja Istre kad sam 2019. otrčao, sam bil u puno lošim stanju, s tim da je bilo 3500 manje Visinske. To je bilo 3500 više Visinske i 3 km više, a nakon utrke sam se osjećao bolje. Znači, ja sam bez problema mogao hodati, bilo je zglobovi naotečeni to. A recimo, nakon Istre, ja ono, nisam se mogao dići, imao sam isto tu mikrorupture, a ovoga sad nisam imao. U stvari, godinu i pol dana teretane, gdje sam se ja samo zabavljal da pojačam mišićnu masu. Znači, niš. Trčal sam kad sam stigel s Markom i tak, ali sam sad vidjel koliko je to u stvari pomoglo. I još prije, nego smo, baš prije Mont Blanca, sam sa Vilimom raspravljal o vježbama koje rade baš profesionalni traileri. Od Pau Capella vježbe i od, ne znaš, par njih sam skinul kaj rade u teretanama. Znači, to su ono baš nekakve, aktivno nekakvo skokovi na onu kocku od strunjače, skokovi gore, ali točno pažljivo, pa čučnjevi na balonu, pa balansiranje sa zglobovima, sve to je imalo sigurno jedan dio pomoći. Stimira ti sigurno rade i ogromne težine na mrtvom, na čučnju, sigurno, ne? Da, s tim da sam ja to ogromne jako pazil. Za njihovu kilažu, ne? Ja sam jako pazil tu zbog kičme. A ono, na kraju smo radili bez ikakvih težina čučnjeve, ali smo ih radili pravilno i dosta više ponavljanja, recimo. Tako da, ipak smo ono stavili neke tijelo za pamti, ne. Tako da, ovo Kemarac veli, da, apsolutno, Pavle Kruljac, ja bih rekao da ovaj dio jako, jako dobar i bitan. I da tu u stvari taj uspon, u stvari dobiš kapacitet stvarno, jer ti puno veće opterećenje možeš u visokom heart rateu odraditi. Kužeš, neko bude minutu odradil na 180, Marko bude odradil 5 minut bez problema na 180. A to su te razlike, kužeš? Je. I to je ono kaj ja konstantno govorim ovoga. Ne bre jedan trener biti za sve, ne breš ti kužiti. Ja vidim kod sebe, kad radim kickboksing, kad se prebacim na boks, već mora malo, znaš, a niš drugo, sam si noge izbacil. Znaš i sam, a već je to razlika, pogotovo ako idem raditi savate. E, to je već sad nebo i zemlja. Da. Kužiš, a neko misle, ne znam, završio kondicijsku pripremu da može on jebate biti trener tenisa, kondicijski stolnog tenisa, ne znam čega. Ne vreš, starima, nemaš pojma. I onda još na kraju dobiš različite osobe. Dve različite osobe, kompletno drugačiji sklop i mentalni i fizički. I sad ti budi sa jednim, ono, govorimo o nesposobnim možda trenerima koji bi došli i rekao bi, evo, to je priprema za tebe, tak piše na papiru. Nažalost, ih ima jako puno takvih. Ima, ja sam ih sretal i u svojoj karijeri katastrofa je to. To je, ne znam, uopće kako bi rekao. Da, na kraju poznaš svoje tijelo i skužiš baš to. I razlika. Viš, kaj ti paše, kaj ti odgovara, kaj ne odgovara. Bili su još meštači. Bili su i Meštići i bilo je Ranko Orehovec, isto znaša kluba, dečko. Da. On je završio utrku TDS od 145 km i 9200. 9200, da. No, za Meštića znam jer mi je bil tu. Poslao si mi ga. I oni su jako dobri, stvarno su dobri. Sad sam vidio da je negdje pobjedil. Je, sin. No. Oni su postavili rekord Ivančice, tak? Oni su postavili rekord Ivančice, da. Oni su u stvari ove godine postavili rekord gdje su god došli. Da. Tak da su dečki... Znači, to su im u biti te pripreme za Mont Blanc, to su im donesle, ne? Sad tu rasturaju. Da. Imali su možda malo veće očekivanja za Mont Blanc. Vrlo vjerojatno su se zeznuli jer su prej put išli. Pa, da, bilo je tu svega. Ja sam baš razgovarala sa njima. Ali po pričanjima napadao sljedeće godine ponovo, hoće popraviti rezultat. Isto su imali probleme, na primjer, sa žuljevima, koje prije nisu imali i malo ih je umor ih je malo jače zgazil, tako da to su bili neki ti problemi. Ali mislim da taj njihov zacrtani rezultat bo sljedeće godine sigurno. Znači, ako pričamo o hrvatskim okvirima, oni su tu top 2, je tak? Ili postoji tu još... još ekipe. Ima još tu ekipe, sad nijak da se svi sretniju na istom mjestu. Aha. Sad je jedan prvi na ovoj utrici, drugi je prvi na ovoj utrici, tak da... Znači, ukratko, u Hrvatskoj imamo jako dobro trail trkače, ne? Da, imali smo, na primjer, Marina Mandekića koji isto je bil na UTMB-u, on je napravil
on je bil 7 sati brži od Meštića, od braće Meštić. Mm-hmm. Čovjek koji je malo stariji od mene, mm-hmm. koju godinu, tako da... Znači još je mlad jako. Još je mlad, još da. Tako da ima jedno tu 5-6 njih koji su stvarno... Mogu napraviti zapaženi rezultat, da. Dečki, idemo se odmoriti pa se vidimo u trećoj rundi. Može. Kratis DOO. Donosimo vam cjelovita ICT rješenja uz elitnu stručnu podršku. A danas, kroz promociju sporta i zdravlje u vaše domove. Saznajte više na www.kratis.hr i čuvajte vaše zdravlje. Fight Club Kovačić. Sportski klub u gradu Varaždinu koji okuplja djecu od 3 godine u sportskoj igraonici, kadete, juniore i seniorsku rekreaciju. Na raspolaganju su dvorane za borilački trening, za funkcionalni trening i teretana. Posebna pažnja posvećuje se radu sa djecom kroz sportsku igraonicu. Od grupa tu su sportska igraonica, mame i bebe, karate, total body, MMA, savate, kickboxing, muay thai i boks. Fight Club Kovačić. Ljudi su... Evo nas u trećoj rundi. Dečki, da se odmah razumijemo, vi ste to sve financirali sami, je tak. Nije to, mislim, bilo je ili sponzori, bilo je pomoći no, tu dosta. Nije to nikakvi savez vam platil, nije kak to zna biti, ne, nije vas niko poslal tam, niste zaradili nikakvu lovu, sve je to na jednom entuzijazmu, sami ste jednostavno odlučili to, investirali bi da tak velim i napravili to kaj ste napravili, tak? Da. Ali ima tu neki ljudi koji su vam pomogli, pa biste možda mogli zahvaliti, je tak? Da, bilo je sponzora. Bilo je tu, da, bilo je sad, da ne zaboravimo, stvarno, bilo je jako puno sponzora, to su sve više manje prijatelji kluba koji nas mm-hmm. financiraju i na ostalim našim utrkama da. Pomažu, evo, ja mogu reći, mm-hmm. s moje strane tu je bilo nekak, meni najviše pomogla poliklinika Cerebellum, mm-hmm. koji su me stvarno krpali, svakodnevno prije utrke 6-7 mjeseci i krpali su me posle kak sam povredu imao. Tako da evo, bez njih uopće ne bi mogli ni stati na start i zbog toga im veliko hvala jer su mi stvarno ispunili jednu veliku želju. Bilo je... Mm-hmm. Pa s moje strane isto Vilim Pucilin je meni pomagao puno kaj se tiče priprema prije. Poliklinika Cerebellum, apsolutno, oni su meni u startu puno pomogli jer su dijagnosticirali kaj imamo. A u stvari onda se kasnije toga isto moram zahvaliti Siniši Bosaku koji mi je u stvari pomogao sa terapijama. Tako da u stvari dovelo stanje da i mogu otići tamo. Tako da hvala svima njima isto, a naravno ostalo u sponzorima svako ko god je i na mali način sudjelovao, puno hvala stvarno. Evo, ima ih dosta. Da sad ne nabrajamo. Da se ne zgubimo. Ali da. Bilo je tu puno toga. Ali kak si sam napomenuo, osim tih naših priprema još puno o tome moraš razmišljati i o tome. Jer znaš da bez toga tam ne buš došao. Znaš, jer teško je ostvariti. Ideš na tak neke, mi smo u stvari, da. Tijan dana smo dole. Tu su ti suporteri, svakome dva suportera. A nekak je dogovor kogod, mi smo sad... Z našeg kluba je završilo 11 ljudi u TMB, tu utrku. I to je od početka, od kad su prva ekipa, kad je krenula, je dogovor da kad neko ide na utrku, on financira i suportere. Yeah. Kaj je čisti normalno. Tako da ono, sve kaj smo rešavali oni su budni smo za još njih 4. Koliko i ti moraš, barem minimum kaj možeš napraviti da ono da financiraš da budu tam s tobom. A njihova dobra volja je da ti hoće pomoći i da to prođu s tobom. Jer i oni od početka do kraja ne spavaju. Proživljavaju čak im je gore nego nama. Emocionalno to proživljavaju, znači ono, stvarno ono, i to kako je Marko rekao, njegova žena je bila, znači nije njoj isto drago bilo vidjeti njega do šepa nakon spusta, a treba to ko suporter probavit i bit mu tamo ono sad, mimo emocija, suporter, yeah.
a ona mu je žena, znaš, to je isto pomeni. Ali ga poznaje, zna koliko to želi, znaš, Taj dio je jako presudio, da. Mi smo odmah imali dogovor, čim meni dođe neke glupe ideje po glavi, da mi možda čak, ako me neke počne voliti, da. Nek odmah to se sjeći u korenu da. I nek me tjera, tako je, da. Jelena mene pitala to. Prije, Oskar i ja se sam pitamo, kad je trenutak da odustaneš? Mislim, kad mi moramo znati da je trenutak da odustaneš, da znamo da prestanemo te nagovarati? Ja velim, znala buš kad bu trenutak. Bez brige budi, ali nadam se da ga ne bune. Tako da, ono, tako, imali smo neke te dogovore, ali se na kraju bilo okej. No jer to sam htjel reći, jer sami taj put i nastup nije bil jeftin, bil je skup, ne? A trebalo je i pribaviti novce, znači niste bili kao velika većina sportaša koncentrirani, hajde se pripremiti, da. Samo ravno na to, nek moraš još sa strane misliti na mali milion stvari. Pa to je najgori dio stvari. Znaš sam kak je, ne? To je stvari najgori dio, trebaš ljude neke pitati. A u biti je ta psiha jako bitna, onda moraš razmišljati o milion stvari, a ne možeš se koncentrirati na ono na kaj bi se trebalo koncentrirati. Ne? Je, točno. To je to, jer oni ja smo se tjednima čuli, daj zovi, koga još zvati, idemo pitati ovo. Budeš pital, ne buš pital. Daj ti pitaj, ti se javilo ovaj. A krenulo je, pa jako rano, ono, drugog mjeseca je krenulo. Znaš, ono, u drugom mjesecu nekog pitaš, već peti put ga pitaš, dođeš šesti mjesec, stvarno, evo Marko, meni se, ja više ono, ne bupam zvati, a on veli, a rekli su ti da budu, znaš, ipak zovi, ajde zovem. Znaš, oni zoveš i stvarno ljudi vele, gle, sam Bog da si zval, nije problem, rešili bomo, ali ono, toliko imamo drugih briga i znamo da vam je u 8. mjesecu, znamo da vam stignemo to, a ti v glavi, Isuse, imam još ovu kunu, da li mi treba tu, da li imamo, a Marko je ono potrošil, ja nisam stigao potrošiti 3 para patika, Marko je potrošil, te jedne patike nisu jeftine, na kraju ti za to treba. Jer sad gledam patike, da, to je 4 para patika, a 1500 kuna su jedne. Da. To je bilo ta 4 mjeseca, sad di je, to je ono kaj se uopće ne gleda. Da. A kamo da gledaš, aj ima smještaj, startnine, suporteri, ovo, ono. Da. Idemo malo slike pogledati da vidimo, imamo neke slike. Pa da vidimo malo, to je već na cilju, je tak? Je. E, to je Kurmajer, to je na pol utrke. To je sredina utrke. To je stanica tamo. To je na 81. kilometru i to. Da. Tu je najveći nejak moving. Da, tu sam već spreman, Jelena i ja spreman za dalje. I tu sam imao kapu iza za zaštitit vrat jer je vani sunce pičilo brutalno. I tak da ideš dalje. Ovakvi spustevi su mi žuljevi napravili, evo iskreno. Dobro. Nikad sretni. Kilometri njega. Takvih spusteva. Dobro. Tu sam ja došao u kontrolku Kurmaje na sredinu utrke, Marko je taman odlazil. Taman smo se sreli, a ja sam još tu pek imao za obaviti odmor. E da. Masaža. U stvari leđa te ubijaju. I od ruksaka. Ovo su meni... tu je masaža kvadri, dok drugi bandažiraju žuljave. Da, Oskar i Jelena. Kaj je bilo za jesti tamo? Pa ovak, unaprijed ti je naznačeno na... Dite kaj čeka. Di bude kaj otprilike od hrane, a ono kad smo se fokusirali da jedemo puno juhe, zbog soli i da nas zagrije. Tako da smo ti se na to fokusirali i ja sam jel dosta tih krekera slanih i voće, da, dosta voća je bilo i to ti to. Juhe, tjestenine, ali uglavnom ja sam isto samo juhe jel. Da, salamu njihovu nisam jel jer... je katastrofa bila. Od prije pričaju da nama taj okus njihove salame ne paše, ja nisam niti htjel onda pokušavati. Ali juhe, evo, to je bilo idealno. Kaj ste pili? Kola. Prvo smo počeli s izotonikom. Običnu kolu, ne? Da, prvo sam krenuo s izotonikom, ali to već nakon par sati, 10 sati ne biš cugati. Mm-hmm. Tako da ono, slaga sam si kolu, mineralnu, pol, mm-hmm. v bidon i voda. Da, ja sam puno vode i kole pil na kontrolkama. Gdje to? Zadnji uspon na zadnju kontrolku. Evo je to start. To 8 km prije kraja. I tu Francuska. Je, to sad kreće spust dole. Prije toga je bilo... A to ne zadnji spust? Je. A prije toga je bilo 19 km zahtjevnog terena,
grdi uspon na 30 stupnjeva i ja sam, nisam uopće razmišljao, tako sam se povlekao rukave, mi je bilo vruće i dok smo došli poslije utrke, ovak, tak flekovi skureni komplet, uha skurena, uglavnom, tu sam dehidriral i ostal bez vode. Gdje to? Ovo je Col Ferret, to je u Švicarskoj. Prema uspon gore. Si bar uživao u pogledu ili nisi dobro? Jesam, do 140. jesam, posle sam gledao na YouTube-u drugi dan kak je taj dio utrke izgledao, ali doslovno. E, ali fakat, kad uđeš u Švicarsku, taj dio ono... E, to je taj prvi uspon gdje je bilo onak. E da, tu smo skupa stazi. Tu smo gazili još skupa. To je bilo veselje. Da, to je još bilo zabavno. Vidi se. A krenemo prvih 8 km i tak Maras mene pogleda. Štrla, mislim da ovo nije naš tempo. Ja isto mislim. Viš smo četiri... Znači, ono, gazili smo, adrenalin te pere i teraš koliko ide. Naši to je na startu, gdje još nismo znali kaj nas čeka. I vidiš ove trakice kaj imamo dole, tu smo se isprintali kompletnu utrku. I, jer smo čak, ono, idemo si to sprintati u slučaju da tam ne bude. Inače ti na startnom broju na utrkama bude. Potragati kad to kreneš. I tu, kako su i rekli, tu nije bilo. I sva sreća smo to imali, jer bez toga bi bil zgubljeni na utrci. Stvarno. Znači, ne bi znali di si kaj. E, to je prvi dan, kad smo tek došli. Kad smo došli i vreme se tu pokazalo dobro. S tim da smo par dana prije još u Hrvatskoj gledali i pisalo je ono oblačno kiša. A na kraju kad smo došli tam, na startu je padala kiša i to... I posle. Nekih sat. Čak je neke zadesila kiša na utrci, ali mi smo to... Da, mi smo izbjegli. Mi smo malo pustili ih napred, da. Aha, ja sam mislio da smo bili brži, pa da. Ali... Da, Jelena, Oskar... To je sve prije utrke. Oskar je iz Slovenije, on cura i dečko, a ovoga, fenomenalno, on je imao sa sobom ovoga, zvučnik i onda je puštao polke slovenske. Slovenske. Ali znaš kaj je fora bilo u šumi, onak u šumi dolazim i čujem slovensku polku da me čeka. A znaš kaj je veselica takva. A gledaj ova koji vančica. Tu ju pušta, je. E, a to ti je već zadnji put. 168 km. To ti je 168 km, ovo ti je moj tempo sa kožom koje nema na stopalima. Ja rekao sam samo njima, imamo 8 km do dole, znam da stignemo, ja vam spustio više trčat. Dakle, Oskar kako pleše naprijed. Ne vrem, a ovoga, čak sam ravnice mogli još trčati, ali spustio nikak. Čekaj, dečki tu trča, ne? Spustio ste puno gori nego usponi na kraju. Tu se ozljede dešavaju. Ovi koji su prvi, oni tu trče tempo, sigurno. Je, je, je. To se ne razmišlja, ne. Ovo ti je prelazak. Znači, tu ti je na kraju utrke, zadnji kilometar, trebaš ući u grad, prek ceste, preko ovog mosta, još da. Ti namrdaju. Znači, namjerno ti naprave... Ja sam žensku molil da me pusti, nije mi htjela pustiti prek ceste. Nije bilo auta nigde, ne moraš ići prek. Da, a godinama prije, kad gledam, ja svake godine sam gledal taj Mont Blanc, i uvijek sam vidjel to na kraju, kad prvi dolaze, ono, cap, cap, cap gore, cap, cap, cap prek i... Bez problema. I taj mostek mi je ostao u glavi. I kad sam došao tam ga vidim... Nije to tak. Ali to je to, onak, u glavi su, ne znam, suze mi nisu išle, ali sve brutalne emocije su bile u meni kad napokon prolazim taj most koji sam gledal godinama da ljudi dolaze na njega. A ja sam ovoga, isto kad sam došao zadnju kontrolku, pitam... Šestar hodam. Pitam Rasanu, Marko, kak je, di je, ide polako i budošel. Onak, nekak sam smislio, to je to. Moramo skupa do kraja dojti jer da jedan dojde, a drugi ne, to bi bilo katastrofa. Tako da, na kraju, tu kad sam Maraca vidjel, to je bilo to. To je u stvari ono, celi grad tu je kad si rekla, te dočeka. Tu je dok si rekla Rosi da trčiš. Ros mi cao vrijeme govorila, pa daj trči, pa trčim, pa daj trči, pa trči, pa trči. Ne, tu sam se stvarno trčal, tu me adrenalin malo opral jer gratal. Prije toga, ono, ja sam mislio da, pa da su samo ruke išle, ono, a noge nisu nikud išle. Da, ali tu se vrijeme. Mislim, tu on ima rupture, pa pričamo o svaka čast brzini. Ja sam došao, kaj, 8 minut prije limita, da. Unutra. 9 minuta. Došao sam u najbolje vrijeme, kad je bilo najveća gužva jer je bilo proglašenje pobjednika. Ja kad sam došao, su svi bili tamo na cilju. Da. Tako da je to. To je onak doživlje. Da, baš doživlje. Baš lijepo hodaš. Da. Krasno. A, dobro.
Ja sam drugi dan na Instagram stavio how I walk one day after UTMB. I gore stavim na story sam stavio i Oskar me snima i znaš i držim se za ove i vlečim se. I šalju mi poruke na story. Ha ha, dobra fora, ba, to se zezate, jel da? A ja pišem, je, to se zezam. Dobro, ovaj video traje. Ali je bilo lepo. Ti si baš ljude držao knap u Hrvatskoj koji prate. Je, Isuse. A znaš kaj meni isto pisalo? Jer oni ti računa prema tempu koji otprilike imaš ukupno na utrci, gdje bi trebalo, kad bi trebalo doći na sljedeću. Je. Yeah. Naravno, medical napravi svoj i tu zaustavi i onda, ne znam, pisala je neka riječ, to su mi rekli da piše neka riječ koja onak nije, kao ne dolazi u toliko i toliko, nego još vrti kao. I tako je meni pisalo za zadnju kontrolku i, ili za cilj. I ja, ne znam, kombinacija je, i gledam i piše i nema. I neke piše kao, još je u procesu izračuna, tako neke. I veli, pa nemate, a gledajte, ja te gledam. Njemu je pisalo da ga ne vidi. Da ga ne vidi. Ja gledam, ne vidi ga. Ili tak neke, da. A spust je samo ustal dole, ne? Pa nije sad na spustu od ustal. E, da. To ti je prva okrepa. To kad smo skupa došli. Da, to ti je negdje 21 km. E, da. I tu smo dosta znači, rano polumaraton došli. Znači, polumaraton ste. Da. I tu smo dosta brzo došli. Dosta brzo smo došli, da. Polumaraton, ha? Da. Je. Isuse Bože. Tu smo bome puno zgrabili. Puno toga. Da. Dečki, svaka čast. Uf, baš onak. Da. Baš zanimljivo, evo kada velim. Da. Je. Kaj sad? Ovoga, to je najprestižnija utrka, to je svjetsko prvenstvo, to je... imali ste sam nastupiti tam, jeste. Kaj sad? Ima nekaj slično, odnosno nekaj kaj još je neostvareno di bi htjeli ići, ili je opet cilj ubaciti se tu pa napraviti bolji rezultat? Pa ne, ja bi svak jednog dana opet na mom plan, ali mislim da se ne da skupljati bodovi za to. Uh-huh. Možda na ovu kraću jednu, ali da, jedna želja još ostala. Ja sam se dve želje zacrtao. Koja je ta druga? Pa, buš na vrijeme saznam. Dobro. Ali malo je duža od ove. Dejan? Pa možda u nekoj daljoj budućnosti isto to. To ti je jedna utrka, Tour de Jean se zove. Dobro. U Italiji. Dobro. Ali ovoga, to je semi-autonomik ili ti ga dosta toga je na tebi. Znači imaš dve kontrolke na cijeloj utrci i moraš... Dužina? Ovoga, 330 km. No, ali sad o tom potom, budemo razmislili o tome, ono kaj ti je meni, u stvari te sve utrke kaj su mi pružili, da onak stvarno vidim puno predivne prirode, novih mjesta i upoznaš hrpu novih ljudi, kaj je meni onak jako onak drago i to neko iskustvo koje dobiš, stvarno ono, meni je to ključno, tako da htjel bih vidjeti možda neke utrke nove da... Bez obzira, budu duge, ne budu duge, da budu 80, 100, 120. Ovo je bil onak neki cilj ultimativni, to smo obavili i sad možda vidjeti neka nova mjesta. Pa onda... To svakak, da. Tak da. To je lijepo. Tu se ja slažem s tobom da otići nekam neke vidjeti. Ali meni je to, evo dečki, da budem iskren, meni je to iscrpljivanje. Iscrpljivanje bez veze. Isuse, mučite se, glava mora biti... Napet, znaš kaj sam tebi rekla, pa odi Spartana, ideš 10 km i gotovo. Da. Znaš kaj, ja se volim tu i tam dopelat do neke granice. To je to, sigurno. Baš da se resetiram pomiči i da neke granice. Stvari sam s ovom porešavam. Je. A to je baš takva prilika. To je to u glavi. Jedno to možeš gdje si sam. Ali to je to u glavi, to moraš tako imati. To ja da sad ti krenem, nema šanse. Mislim, mogu se fizički spremiti i sve. Je. Nakon svake takve utrke se vratim puno smireniji. Ne vjerujem ti opisati. Neki tak smiraj se dogodi u glavi. Mentalno ojačaš, mentalni sklop ojača. Neke više prizemne stvari me toliko ne živciraju. Kako je to lijepo, ne? I taj dio je jako... Psihijatrija. Baš je. Lobotomija. tak je meni. Ali klubu, je. Unutra, lijepo. Onak, dobro se osjećam, znaš. Mislim, dođeš nekad zmučeni i dođeš onako...
polupan i ne znam, i krvavi, ali kako se dobro osjećaš. Je istina, to je baš lijepo. Tako da te neke stvari, ko nije probao, treba probati da bi znao. Kaj s klubom sad dalje? Znači, klub malo, mislim, postoji dugo, da. Ali kako si ga ti ekipa preuzeli, to je malo vremena, koliko te par godina, ne? Da, sad sam ja. I rezultati su veliki. Ne sam, pustimo samo rezultate, ja bi se čak osudio reći, lako je napraviti rezultat. Ako imaš dobrih trenera, ako imaš par dobre ekipe, poklopiti se, dojdu ti dobri dečki, napraviš rezultate. Međutim, vi radite ono kaj je teže napraviti, a to je organizacija utrke. Uh-huh. To je približavanje ljudima te sve utrke. Znači, nove ljude, imate dosta članova, imate preko 100 članova, imate sigurno, možda i 200. 190, da. To. To ću reći. Kaj je sad? Kaj je sad, koliko vidim po fejsu, Trakošćan je. Jes, sljedeći vikend imamo Trakošćan trail. To je utrka koja je prošle godine bila Ravna Gora trail, smo nekako promijenili, možda da više približimo tu utrku s novim nazivom, Slovencima, Dalmatincima. Zvučnije je Ravna Gora, onda su neki ljudi čak došli na Gorski kotar. Mm-hmm. Tam su išli, tam su zalutali. Jer nisu čitali dole Trakošćan. Tako da smo to promijenili, ušli smo u Continental ligu, znači boduje se u jednoj ligi gdje je 8 utrka, 9 utrka. Tako da evo, imamo sad 200 prijavljenih, utrka je sljedeći vikend, 3 dužine, 28, 15 i rekreativna 8. Tako da mislim da bi bilo dobro sad da nas vrijeme posluži. A cijela ekipa iz kluba ili trče ili su uključeni kao volonteri i to. Da. Nije, na primjer, koliko od nekih utrka kad gledamo da ljudi imaju probleme, organizatori sa volonterima, mm-hmm. di plaćaju, daju sve živo volonterima. Evo, mi imamo stvarno sreću da imamo tako dobru ekipu da kad objavimo anketu da se neko javi za volontera, svi se apsolutno javljaju. Čak imamo i previše ponekad. Super, to je baš prva liga. Da. Kaj je, i zadnje me interesira, kaj je to s Ivančićem? Znači, sad se vrti jako kod tog kamenoloma, to... To Marko bolje zna. Da. Pa iskreno, niko niš ne zna, tako da. Svi znaju, niko niš ne zna. Pa iskreno ne znam sad kaj je bu na kraju s tim neke, okay, ali, neke ali stvari. Idemo ti mi reci mi svoje mišljenje, meni ko lajku. Znači ja čujem da bi se tam gradu kamenolom. Mm. Da. Ja ne kužim ništa, ja se vozim pokraj ono kamenoloma u Čuri. Taj kamenolom bi ti trebalo biti... Kaj bi taj kamenolom napravio? Loše za Ivančicu, kaj bi napravil možda dobro za onoga koga hoće tam postaviti? Pa mislim već ako hoću kamenom napraviti da je to najgora pozicija. Možda njima je to najbolja, ali taj dio Ivančice... Čekaj, to je zagorske strane, ne? Je? Iz jedne i iz druge. Iz jedne i iz druge? Da. Aha. Ivanečka železnica je najljepši dio Ivančice. Uh-huh. Taj dio potez gore iznad Milengrada, predivna Ivančica, priroda, čudo. I na tom dijelu sad pokušavaju... Znam da je Bamer pokrenuo inicijativu da bi to bilo zaštićeno područje, da. Tak? I sad na kraju na tom dijelu pokušavaju napraviti kamenolom. Na kraju krajeva ljudi koji tam dole žive, znamo neke, znam da sam ih pital, oni nisu znali tako dok ta vijest nije došla na Facebook, na portale, na sve. U medije, da. Tako da ne znam na koju foru su dobili dozvolu i kak s tim. Sad koliko bo peticija... oko toga svega pomogla, mislim da ne bude baš da to treba neki malo... Politika vam miješana, pa onda ne? Da. Ali ovoga, nisi mi odgovoril kaj bi to, ok, još možda čak mogu skužiti s financijske strane, kaj bi doneslo ovima koji zagovaraju da se napravi kamenolom, međutim, kaj bi to smetalo tam ljudima sve? Pa praktički, to im je skoro 200-300 metara od kuća. Uh-huh. Ti gledaš... A gledaš samo Očuru, znači kamenolom koji je malo dalje, to cijelo selo je zamrlo, nema više ljudi, par kuće je puno, selo koje je prije bilo naseljeno. Devastirala bi se i priroda. Devastirala bi se priroda, znači kroz njihove, pokraj njihove kuće bi prolazili šleperi koji sigurno nisu namijenjeni za te ceste, kakve su dole. To kad se prašina digne, to se, kad vjetar puhne, to dođe do Varaždina, tako da možeš misliti kaj bi bilo ljudima koji su 200-300 metara od toga. A s druge strane... Ja znam kako izgleda priroda pored kamenoloma kada si spomenuo. Da. I kad se tamo vozim na teren, mislim, dobrih kilometara prije i poslije kako izgleda priroda. Ne, tako da. Ne dobro. Žalosno. Ali mislim,
nikak ne vre biti park prirode i kamelom jedno u drugome. A sad... No, uglavnom pokrenulo se neke, radi se na tome, ne, peticija se... Peticija se da, ali ja se tvelim, ne vjerujem da neke peticije, mislim da mogu, može brdo ljudi to potpisati. Ak neko da zeleno svjetlo za to, to je nažalost... Tak, ja mislim da to sve nekako dok gledaš kod nas funkcionira, nažalost. Pa dobro, ja sam mislim da ne treba odustati, mislim tam su ljudi daleko doma. Toga, oni daleko tam... toga, i mi, evo, mi smo rekli da smo napravili, da smo probali skupiti sve klubove na Ivančici, napravili smo jedan zajednički trening tam, bomo probali nekak se uključiti kogo god mi možemo u to, ali... Mislim, spasiti, mi smo jako mali v tome, ali damo bar podršku svemu tome. Jak se javi još brdo takvih klubova, udruga, planinara, da se daju svoj glas, mislim da... E, to me isto interesira, to si mi sad dao dobro ideju da te pitam, ovoga, kak je situacija između tih klubova i između vas tam, ima i sličnih klubova, ima i, rekao si, planinari su tam, znam da su neki, znam da su bili neki fajteve između planinarskih društva, kak je to situacija sad tam, da ste se, ne zanima me ovak, ne, općenito, nek me zanima u vezi to kamenoloma. Da ste se ujedinili, da ste bar tu našli neki zajednički jezik, da li to funkcionira? Ne, to svakak. Mislim da, gledaj, svi imaju isti interes. Svi imaju to i dvorište, i igralište, i di guštaju, di s djecom dolaze, tak da, to svakak da, tu su svi. Tu da, tu ste ujedinjeni svi, da, to funkcionira. Je, da, i to je jedna od opcija gdje bi se mogli sastati i možda... Pa to ja velim, to je nama i u planu da skupimo sve te ljude i sa zagorske strane klubove i da promo neke napraviti sad još u razredi, kaj imamo sve. I da spasite Ivanščicu. Ivančicu ili Ivanščicu? I jedno i drugo. Jedno i drugo. Dvoje, točno. I Ivanščicu. Znam da je bilo isto nekog prepucavanja oko toga, baš bez veze. A gle, tabla ti gore. Ivančica i Ivanščica i Ivanščica. Sve tri isto. Je. Dobro, dečki, dobro. Morate jedan put, drugi, već smo se dogovorili, moraš jedan put moju ekipu gore da malo probaju. Za jedno 2-3 tjedna krećem s trčanjem onda. Da, jer su, čvršći trening, a? Jer su jako nadobudni, a nisu probali. Ne, može. Nije to baš tak, ja znam, kad sam spremao svoj braću Škoranec, bili su top borci. Kondicijski u dvorani, onak high level, baš su bili onak super. Trebalo mi je sat vremena do Ivančice. Po cesti, ne? Mi smo išli 52-3, ne? Ali kad stalno trčiš, ne lagano, ima je trebalo sat neke, ne? Kad su prvi put išli, to je bilo onak. Tako da to nije baš sam tak, kako si neko misli, ne? Dečki, hvala. Hvala puno na gostovanju. Ako imate još kaj za reći, koga pozdraviti, nekaj spomenuti, iskoristite priliku. Pa u stvari sve smo pozdravili, pozdravljamo još jedan put. Ma ja bih htjeli još jednog sponzora moram spomenuti jer stvarno nam je išao na ruku. To je Mladen Bregović i Revijan Auto koji nam je stvarno uletili i s kombijem i da. Sa svim, tako da evo to sam zaboravio. Slažem se, puno hvala. Da. Mislim taj dio je jako bitan, ipak se 10 sati do tam trebalo voziti i 10 natrag. I čovjek nam je oslikal kombi i bez, sve tako da. Bez ikakvih nus pojava na cesti, znaš, ono, to ti je bitno isto. Je. Tako da svaka čast i na tome. To ja uvijek govorim, to je nezahvalno je... Nezahvalno je spominjati sponzore jer onda nekoga spomeneš, a nekoga ne. Zato je to tak bitno dok... Pa znaš kaj, sa svima koji su nam pomogli smo apsolutno dogovorili način na koji budemo mi njih ovoga dalje promovirali, tako da taj dio ne bude zaboravljen i taj dio se ispoštovao već, tako da. Na stranici su objavljeni svi, tako da. Dobro, eto. Hvala Dečki, tebi na pozivu. Hvala vama. Nadam se da se vidimo još. Morate neke napraviti rezultat, ne? Ne, normalno. Morate još neke napraviti. Čekam vas. Može. Hvala vama svima koji ste nas gledali. Hvala našem sponzoru, generalnom pokrovitelju Kratis d.o.o. Hvala sponzorima Carvaš, Gorilla, Start Clean, Ben Hur, trgovina suplementima Ben Hur i Centar Roštilja Đurin. Naši mediji, Varšinski HR, na čijem Facebook profilu ostaje ova emisija, znači možete gledati kasnije. Sjever HR, VŽ aktualno i odmah poslije emisije prebacite na 952 Radio Sjeverozapad.
Sljedeći ponedjeljak dolazi nam novi gost, pratite našu YouTube stranicu, našu Facebook stranicu gdje ćemo objaviti najavu. Naravno, najave idu i u medijima, tako da pratite, u sredu ide najava za novog gosta, vidimo se sljedeći ponedjeljak, lijep pozdrav!